I pozdrav svima, svi dobrodošli u moj novi gameplay, ljudi moji, danas igramo FIFA 21. Ljudi, došao sam da izdominiram u ovoj FIFA. Odlučio sam, znači, da pobeđujem. E sada, da li ću u ovoj utakmici pobediti, to se ne zna. Vidit ćemo na kraju utakmice, jel tako ljudi? Tako je, tako da ljudi moji, danas ćemo odigrati jednu utakmicu, pošto moram da idem napolje, imam neke obaveze, to jest moram da prošetam psa, znači imam dosta obaveza ljudi moji. Tako da ljudi moji, idemo da odigramo tu jednu utakmicu i da vidimo šta ćemo mi uraditi u toj utakmici. Naravno, držite mi palčeve jer uskoro ulazimo u diviziju 4, ljudi moji. Tako da hoću obavezno dole svi da pišete GG Zain, najjači si Zain, rasturaš FIFA 21 Zain, ne znam ja šta još, brate moji. Idemo mi u utakmicu, idemo kakav je prvi protivnik. Ajmo, ovo je moj tim koji ću ja koristiti, ljudi moji. Idemo. Okej. Okay. Ajmo da vidimo. Da vidimo kakav je ovo igrač. Ou, Dembele, Lewandowski, Sancho, De Jong, Royce, Kimmich, onaj Marcelo, Ramos, Hernandez, Courtois, brate, Neze, brate, mili, odličan tim ima ovaj. E, ajmo sada se uzbiljimo. Idemo, let's go, ajmo, moja prva lopta, idemo, to je to. Idemo, Roberto Firmino, Valverde, vuče Valverde, mora, ma to je to, brate moj. Idemo, let's go, jebem ti kako mi preseče pas, ali nema veze, tu je opet Moura. What the fuck, Marcelo, brate. Kako mi uze loptu, čoveče. Drži ga bre tu. Drži ga bre tu, moramo da uđemo. Fal. Inače, moramo da uđemo u diviziju 4, znači ne zanima me, moramo da pobedimo ovu utakmicu. Mislim, nećemo posle ove utakmice ući sigurno u diviziju 4, ali ovo će nam dobro doći na putu ka diviziji 4. Ou, kakva lopta za Moure. Kakva lopta. Ajmo ga, ajmo sad. Ma tako je, ma tako je. Da li je ovo Timo Werner? Jeste. Hvala lepo, molim lepo. Hvala lepo, molim lepo. Timo Werner, brate. 1-0, brate. GG man, brate. Već u petom minutu smo mu dali go, brate. Rage quituj, prijatelju. Rage quituj. Hvala puno. Neće da rage quituj, a? Dobro. E već, sad ćemo mu dao mi još jedan go. Ajmo, idemo Valverde. To je to. Hazard. Idemo, Hazard. Idemo. Ija, kaka lopta za Firmina. Ne, seri. Penal. Penal. Nice. Nice. Nice, ajmo. Idemo, s kim da šutiramo, brate, a? S kim da šutiramo? Ne! Brisi teo sa Marcelom! Gle, ne mogu da promenim! Ne da mi da promenim! Sad će mi odbrani. Sad će mi odbrani. Sad će mi odbrani, imam osjećaj. Dao sam. Znao sam. Djepeno sam znao, brate. Pre nego sam šutao, rekao sam odbranit će mi, brate. Nisam teo sa Marcelom da šutiram, pera. Opa! Opa! Jaaaj, kako ovo nije ušlo, op! A brate, drugi ugao, držim drugi ugao da šutneš, prijatelju, drugi ugao. Idemo, Hazard, Hazard. Ma tako je, vrti ga malo tu, opa, cupa. Na kraju, brate, upropastiš sa ovo dodavanje, brate. Pa sad ću da te quick selam, brate. Ne ze. Idemo, ajmo, brate. Ma to je to, ma to je to! What the fuck, man? Kako izblokirao ovo? A to je taj auto blocking, brate, što ne volim u ovoj FIFA 21, taj auto jebeni blocking. Brate, znači, ne možeš sa daljine da šutaš jebenu loptu, brate. Koja je to glupost, ljudi? Znači, sa ivice 60 ti ne možeš šutaš loptu jer će svaki put neki igrač odjednom da se stvori i izblokirat će tu loptu. Njegov, mislim, odobren igrač. I jo, Roberto Firmino. Jo, jebem ti u levu nogu, Firmino. Drži ga. Kako ovo nije uzeo, brate mili? Kako ovo nije stigao da uzme? Ja stvarno ne razumem. Ma daj! Ma daj! Ma daj! Koje su ovo laži i prevare? Ovo je, ljudi, čista laž. Lewandowski.
Lewandowski mi dao go. Lewandowski. Strašno. Nemam reči, ljudi. Ne. Prosto nemam reči. Ajmo. Ma tako je! Opa cupa! Eden Hazard! Hvala puno! Edene Hazarde! Nice man, brate! Svi odakle smo mu dali go? Pa, ko to može? Pa samo Hazard. Go! Hazard! To je to. Idemo. Roberto Firmino. Joj, Firmino! Opet te u nogu jebem. Gle. Alo, ej, Semedo, prijatelju! Znači, stavio sam stay back i on napred ide, brate. Znači, stavio sam stay back. I joj, pazi ovdje kako dobaci loptu. A da li me jebeš, brate? Mislim da go... dobre, ne zna šutira, brate. Ne zna ovaj lik da šutira, GG. Brate, ljudi, stavim stay back za backove i oni napred idu i dalje. Pa koji vam djavo, bre, čoveče? Jesto pozadnji dostanu, oni mi trče napred. I joj, aj dole. A u brate svi... Dole! Ne seri da odbrani ovo, jel ti ispivo sebe. Jebote, šta odbrani olik, ja ne verujem. Drži ga tu, ne daj mu. Ne daj mu, bre! Ma bravo, bre. Idemo, ajmo. Op. Drži ga tu. Drži ga. Ma tako je, bre! Varan bi ovo. Idemo. Hazard. Ma bravo, Hazard. Ajmo. To je to. Dole. To je to. Kako lopta. Evo. O tome vam pričam. Taj usrani jebeni autoplocking. Ne mogu sa daljine da šutem ko čovek. Loptu. Ajmo, Zard. Ma dole sam! Timo Werner bio sam, ljudi. Timo Werner bio sam. Ma bravo, Varane, legendo kralju. Tebe svi znaju iz grada... Jebem li ga ko... Ne znam gdje živiš, u kom gradu, tačno, vrati moji. Da li živiš u Madridu, brate, možda igraš za Real, ne živiš za u Madridu? Jebote, Firmino, koji ti je đavo danas? Koji ti je đavo, brate moj? Da nastavim, ljudi moji. Ajme, prijatelju, izvaditi. Lik zadržava loptu, a gubi 2-1, brate. GG za tebe, prijatelju. Ne mora da znači da je Varan, brate, da živi u Madridu ako igra u Realu, brate. Mislim, ono, možda živi u Kataloniji. Zamisli, brate. E, da, ljudi, da, zapravo sam vam kažem, brate, imam Ramosa, jebote. Ja sam totalno zaboravio da vam kažem. Imamo Ramosa. Sergio Ramos. Ajmo. Drži ga tu, ujedaj ga. Oh ne, ovo je opasno. Ma bravo! Idemo. Op. Hazard. Polako, Hazard, brat, sad će kraj prvog poluvremena. Ovo je dobar napad. Dobar napad, obećavajući. Idemo, gore. Ma to baci! Timo Werneru. Legendo kralju. Sudija, svira kraj, jebam tu pištaljku. Svira bre, kraj bre! Gle, ćemo pusti napad! Dobro je. Vidi bre, evo te, rekao ćemo pusti napad, evo ti, idi kurac. 2-1 ljudi za nas, GG, poluvreme je, 11 šuteva smo imali, on imao 2 šuta. 10 šuteva smo imali u okvir gola, on je imao samo jedan. Samo jedan. Ja stvarno ne znam šta da kažem. Ja stvarno, ljudi, ne znam šta da kažem. Ali dobro, ajde, neka, nema veze. Dole, to je to, idemo, kakva lopta za Wernera, idemo lagano, da li je ovo Valverde bio? Je li ovo Valverde? Ja mislim da jeste. 3-1 ljudi moji, 50. minut, GG man, GG.
Ljudi, svi dole u komentarima hoću da pišete GG man, nice man. Znači, GG man, nice man. Znači, hoću ti spamujete da ima preko 1000 komentara. Tako da, ono, GG man. Ujebote, ko je ovo šutno? What the fuck, je rekao, brate, ono, ušao u gol, pocepalo mrežu, znači, Goša nije ni video. Ajmo se, Medo, legendo kralju, tebe svi znaju. Iz poštenog grada Madrida. Ne zem, vrat. Op. I ja. I ja. Evo ga, opet ovaj autoblocking. Jebem li ti autoblocking, ti jebem. Gledaj, ne možeš šutiš lopti, jebenu. Ljudi, nerviram se, iako vodim 3-1. Nema to veze da li ja vodim 3-1 ili ja gubio 3-1. Ali autoblocking je uvek tu prisutan među nama. Gledaj, tačno znam da će ovom dole liku, ali džabe, ne može sa više. Golmo moj, ništa. Moj stoji i gleda. Pa dobro, prijatelju. Ako koji će da igraš sa njim, lepo kaži, brate, idi prcvuci, uzmi ove njihove dresove i lepo, brate, igraj s njima. Ja ću da igram bez golmana. Meni još bolje da igram bez golmana, makar znam da nemam golmana. A ne ovako, nadam se da imam golmana, da će ovo da odbrani. On u stvari pušta loptu. Toliko. Ajmo, Werneru, brate, pokaži mu. Jaj, čoveče. Neće me, ne, znači jednostavno. Oh! Može, Hazard. Jeste vidjeli vi onaj pas? Ja sam kad je onog gore lika bio sam, brat. Ali džabe. Znači ja prosto, ljudi moji, ne mogu da verujem. Ajmo Lukase. A to Aca Lukas, ne ze. Jao! Timo Werneru, brate, nemoj to da mi radiš, brate. Opa! Idemo, pritiskaj, to je to. Op! Ujoj, kakva lopta! A zašto sam ja to bacio ovdje loptu? Valverde, to je to. Alan. Roberto Firmino do Wernera. Werner pokušava da... Mateo sam onom gore. Wow, prošla! Nice! Roberto Firmino! 4-2, ljudi moji. 4 jebenih 2. Nice man, brat. Roberto Firmino. Hvala lepo, molim lepo, doviđenja, prijatelju, rage kvituj. Znači, 70. minut, 4-2, 2 gola razlike vodim, tako da nećeš mi dati ni jedan, a kamoli 2. Thank you very much, goodbye, and quick sell and all team. Ne ze, brat. Ovo Lewandowski šutirao. Pote, opasan šut ima, Opasan šut! Ma bravo, ovo si mogu da uhvatiš, prijatelju, ali neka, nema veze. Nema vez, ajde. Opraštam ti, Zlatiborske zore Kurtoa, i grešku koju si načinio. Op, idemo. Op, opa, des... A jebem ti te pasove, ti poljubim. O, gle! Alo, dečko! Ajde, lad! Ne, seni na pucu svog lika, brate. Ovo bi bio gol, brate. Kurtoa bi pustio gol, namjer. Tako najsigurnije ja da ispucam. Znam da neće moj da udari glavom, ali opet odlazi lopta do mene. To je to, idemo. Valverde. To je to, idemo. Roberto Firmino. Ma kakva lopta za Timo Wernera. Timo Werner će proći po strani. I, nažalost, ništa neće uradi. Da. Jebi ga, nema veze. 85. minut, ljudi moji. Ja vodim 4-2, tako da, boli me... Uvce, znači, zadržavat ću loptu koliko mogu, jer mi se može, da on vodi, on bi zadržavao naravno, tako da, ono, šta da kažem, šta da slažem sad? Uzim mi loptu i jebem li ga. Op, tu je Semedo, idemo Semedo, Semediću! Op, ma dobro, lagano. A bre, prijatelju, šta se bre trudiš bre, prijatelju, ko da ćeš da iznenačiš bre, šta ti je bre? Koji ti će ovo, brate,
Lig se trudi, brate, šta da ne primi petardu kao pet gola, ono, ovo ono, kao. Ajmo, Roberto Firmino, pokaži mi zašto sam te doveo. Brate, kakav šut jak. Ali, džabe, kad njemu golman lepo brani, nije ko moj Courtois. Ajde, bre, sudija, svira kraj, to je to. GG, nice man, brate. Znači, lepo sam rekao liku da Rage kvituje još posle prvog gola, nije teo. Mislio da će da pobedi ovu utakmicu, ali on će, džavola. Hazard 1 go, brate moj, Werner 1 go, Firmino 1 go, ovdje imamo neke asistencije Werner i Hazarda, brate, i Moure, što je ono very nice, brate. I 722 coinsa za mene, hvala lepo. Zane 4, Hunter Wolves 2. Tako da, ljudi moji, pobedili smo, tako da, ne znam šta da kažem, osim, hvala vam na gledanju. Vidimo se u sljedećem gameplayu, opet smo pobedili utakmicu. Vi mi dole u komentarima obavezno pišite koje je ovo pobjeda po redu, pošto ja tačno ne mogu da se setim. Pošto ono, bukvalno sam prestao da brojim posle stote pobjede za redom. Šalim se, brate, ljudi koji vam džavu, nemo se palite, ovo dole pišite, ja noob si ovo ono, bre. Vam jasno, bre. Aj, ćao.